Nekako se često postavlja pitanje da li u trenucima kada se pojave drugačiji i dobri sadržaji, bez obzira bili oni televizijski, filmski, književni ili pak misaoni ili kakvi drugačiji stavovi, mi nužno imamo zazor, otklon pa i strah šta se može izroditi iz takvog pogleda na život. U kojoj meri je to racionalan ili pak iracionalan stav, ali i strah? Ovo je jedna serija koja odskače od svega drugog i ljudima se dopadne, ali onda kažu, ali nismo sigurni kako će Srbija ovo da prihvati. I to je sad to glavno pitanje kojim se svi mi bavimo, a ja naročito sam opsednut time poslednjih nekoliko godina, da li je moguće da se napravi nešto što se prepozna kao kvalitet, a da mi sumnjamo da će naša publika to prepoznati. I to je nešto što mene najviše zanima. Ja verujem da nešto što je kvalitetno će biti prepoznato i u širokim narodnim masama i da činjenica da ova serija se razlikuje od drugih serija naših u tome što traži angažovanost gledaoca. Znači, ovo neće biti serija koja će moći da se gleda tako što se paralelno pišu poruke ili se kuva kafa ili se razgovara, nego traži zaista da je gledalac koncentrisan. Međutim, ja ne želim da verujem da je to hendikep. Nego zaista verujem da ako je nešto dobro i ako može biti prepoznato negde van granica ove zemlje, da će pre svega biti prepoznato ovde. Pa ja mislim da je tu problem u produkciji, u autorima što procenjuju publiku, jer ja mislim da naša publika jedva čeka da bude angažovana dok gleda i aktivna dok gleda neku seriju. I mislim da je krajnje vreme da to autori i shvate, da je to već dugo tako i zbog toga i odnos kad se pomene domaća serija ili domaći film, kao jao ne, pusti me toga i tako dalje. Dakle, publika nije, ja se izvinjavam, ne mogu drugu reč da upotrebim, publika nije glupa, ljudi su dovoljno pametni jer gledaju i strane serije i kako to, mislim, to je potpuno, apsurd bi bio da kao žele da budu angažovani i interesuju ih strane serije i ima ih toliko, jel da, a sad kao nemaju strpljenja i malo su lenja se angažuju da pogledaju jednu seriju. Mislim da oni jedva čekaju da vide domaću seriju u kojoj će moći da se u potpunosti angažuju. Final koji publika vidi neretko je odraz dugog predanog rada, niza pitanja do početka emitovanja koja se neprekidno ponavljaju. Kako će biti, šta će biti, gde će nas dovesti trud? Ipak vizija, želja, permanentnost, istrajnost i doslednost u želji i ideji gotovo da uvek dovedu i do vanserijskih rezultata. Prvi put radim sa Bijelom i to oduševljenje koje Bijela nosi kao redatelj, to je ta ljubav za filmova, neka dečačka, ona nadoknađuje svo to neimanje para. I tu smo, taj entuzijazam se lako prenese. Ne možeš biti površan to kada Bijelo u tom neimanju i svi mi osjetimo da tu, da nije to tako financijski, ali to oduševljenje, taj žar koji je celo vreme bio prisutan u projektu, mora se prenijeti na ostale glumce, a nadam se, Boga mi, na publiku. Nadam se da će to biti nagrađeno. I moj osjećaj je da bi moglo biti. Ja imam osjećaj da imamo dobru stvar. Niko normalan ne bi podneo ovaj proces rada da nije bilo njegove ambicije da to bude najbolje moguće u datim okolnostima i to stvarno čovek ne može da ignoriše. Ne prospavane noći, svađe, uzila, usklađivanje sa ostalim životnim okolnostima koje smo imali i radnim, ali to stvarno sve pada u vodu pred zajedničkom vizijom. Ona postaje zajednički cilj, a to je da stvarno svi damo sve od sebe i za to moram da se zahvalim našem autoru serije. Tako da nadamo se da će rezultati biti adekvatni uloženom naporu. Svi smo se potrudili i Bijela je tu dosta učinio kao reditelj, naravno, i par puta mi je rekao da to više nikad neće da radi u svom životu. Ovo je sad uradio i želi da sačuva goli život,
I ja sam mu preporučio da se drži toga, jer to je stvarno ozbiljna situacija u kojoj on i producent i reditelj i puno toga, jer njega je zaista, ja nemam razloga da mu laskam i da ga previše hvalim, dugo se znamo, ali je on prilično povukao i hvala mu zbog toga, jer to motiviše glumce, znate, jer mi glumci uglavnom ne volimo sebe da gledamo. Ima oni koji vole, ali oni su narcisi, to je druga stvar, to je već dijagnoza, da. Ja ne smatram sebe i nisam zaista i narcis i uvek sam jako kritičan prema onome što radim i ne volim uopšte da se gledam ni u ogledalu, a kamoli u seriji, pa će mi prepričati Bijela gde sam upao u kanal, gde nisam, kad sam izašao i tako dalje. S obzirom na tematiku, istorijske činjenice, ali i dodatnu fikciju i plodove mašte, jedno od pitanja u susretu sa novinarima bilo je i da li će svi gledaoci moći da razumeju Senke nad Balkanom. I u kojoj meri korespondira sa publikom ova nova serija o kojoj se već dugo priča, samim tim očekivanja auditorijuma rastu. Ljudi koji poznaju istoriju bit će u prednosti nad onima koji ne poznaju istoriju, jer će moći da prepoznaju i određene ličnosti i događaje koje znaju iz istorije, ali opet oni koji ne znaju ništa o istoriji, njih će možda serija zainteresovati i neće biti hendikepirani, jer priča je jedna fikcija sama za sebe koja se prati i tako je napravljena da ne moraš ništa da znaš ni o Srbiji, ni o Balkanu, ni o istoriji, a da možeš da pratiš priču.